Ej, ima. Macuna. Ode u gimnaziju, daj ne ima posle da se nosi. Evo čekamo sad ovih, aha. I odnesi... Gimnazije Vuk Aradžić ima još tri. On će da odnese samo da iskopira. Da, će odnese i u Crnopiš da odnesi pet komadi i daj da se više ne... Da ne traže, jel traže jedan, daj im pet. A u povrku skratio se neće ne ostavim da ne traže. Za svaki slučaj. Dobro, a može li preko Slobodana? Ne može, šepće do Slobodana. Aha, dobro. Ne, da, i on ni da ne traže. Molim. To ničenje ne traže. A možda će da počne da... Inače, pozdrav. Do 11 sati. Oko 15%, u prosimu. Za sada nemamo nikakve neregularnosti, sve u okviru zakona o lokalnim i republikom. I zakona o izbunarnim postanjima. Pozdrav, pozdrav. Radni telo. Slobodno. Dobar dan, srećan rad. Samo da vas snimim. Kako ide posao, dobro? Sve u redu. Dobro, nema incidenata, nema rasprava, nema svađa. Odlično. Hvala puno. Vidimo se, živjeli. Dobar dan. Ajmo spakati u 10 i 10, pa da legamo u Crnopiš.